Detoks program u Merkuru kombinuje medicinu, pravilnu ishranu, lekovite mineralne vode i šumsku medicinu. Cilj je da se korisnici ovog programa oslobode nezdravih, a steknu zdrave navike. Taj program, kao deo Serbian Detox Team projekta i kampanje Upoznaj sebe putujući Srbijom, zaživeo je ove nedelje dolaskom prve grupe učesnika. Detoks program u Merkuru je, po više osnova, jedinstven. Zato što ljudi koji imaju neki zdravstveni problem, a žele malo avanture, ali spore avanture, i žele da ulepšaju svoj život i da poboljšaju kvalitet života i da budu malo srećni, a sreće je zdravlje, da pokušamo da ih uvedemo u priču šumske medicine i to šumske medicine na način kako to rade Japanci i Amerikanci. I kada govorimo o šumskoj medicini, mi se sećamo jednog termina Shinrin Yoku ili kupanje u šumskom vazduhu, koje su Japanci uveli u svoju svakodnevnu praksu na bazi njihove drevne tradicije. Zdrav način života ne znači odricanje od zadovoljstava, jer stara mogu da budu zamenjena novim. Tome Merkurove goste uči radionica Hedonizam jača organizam. Detoks program uključuje i bavljanje mentalnim zdravljem. Najveća prednost je što budi dete u svakom čoveku i samim tim doprinose ličnom razvoju. Mi smo juče imali malu radionicu crtanja mandala. Crtanje mandala je nešto što se danas često koristi u ličnom razvoju, gde čovek kroz crtanje mandala pronalazi svoje skriveno kreativno ja koje je pokušao da sakrije da bi se što bolje plasirao u društvu. Ja mislim da smo se juče otvorili, a danas ćemo da procvetamo. Učesnici detoks programa su danas pokazali da nije teško probuditi dete u njima. Uprkos svejavici, realizovali su planiranu šetnju Vrnjačkim parkom i Japanskim vrtom i kao u detinjstvu pravili slike na snegu. Najaktivniji program nam je današnji. Bili smo prekrasno i šetni, mislim, priroda nam je poklonila prelep dan sa snegom, bili smo prelepo šetni u parku, bili smo u lavirintu, nismo se izgubili, izašli smo, tako da smo se ovde opet našli. Viktorija kaže da je želala da dođe u Vrnjačku banju, da uživa i da bar nekoliko dana jede hranu koje se odrekla zbog godina i zdravlja. Ispostavilo se da joj se neće ostvariti deo plana vezan za hranu. Samo jednog dana mi stiže po telefonu da sam u grupi i da idem na detoks, a ja sam si ovako zamišljala da ću doći u Vrnjačku banju, pa ću sve što ne volim više da kuvam i da radim, tu ću lepo, divno da jedem. A sad na kraju, ja sam na pravoj dijeti, ali to je ono kako jedem i kući, skroz isto. Ipak Viktorija ne žali zbog toga, jer učešće u Merkurovom detoks programu nije samo korisno, već i zabavno. Kakva je atmosfera i kako se druže u detoks grupi, govori današnji prizor iz Vrnjačkog parka. Sve što raste, telo bi da raste, neka raste i treba da raste. Sve što cveta, telo bi da cveta, neka cveta i treba da cveta.